I pozdrav svima ljudi, evo mene opet, evo smo počinjemo novi serijal Mount & Blade Warband, tako da možemo da počnemo polako, pravimo muškarca. Sad ne znam da li da pravimo odmah da imam baner, ili da idemo na malo teže. A idemo sad na malo teže, nije fora odmah da imamo baner i odmah da možemo da budemo sad glavne face tu. Ićemo da smo rođeni, to jest da je naš otac bio veteran ratnik, možda da. Pa šta znam, stepchild, možda ili craftsman, ma. Stepchild, a da sam ja bio kovač možda. I šta radim? Pa želja za novcem i snagom. I idemo. Dobro, dobro. Ime Stanča. Ajde ovako, Iron Fresh. Pa idemo ovako, da vidimo koliko mogu. Tri puta tu i koliko mi još treba. Odlično. To ćemo možda kasnije, za sad idemo, koliko imam riding, imam jedan. Idemo inteligencija jednom, idemo first aid i riding. Ići ćemo, šta tu imamo najmanje, ma crossbow nam ne treba, idemo one hand za početak, zato što znam da ću dobijem mač koji se koristi jednom rukom, idemo onaj klasičan izgled, znači, opa, spušteni brčići. Kosica u pažić, šalim se, nije paž, ali ovako. To je to. I puf, uf, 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 uf. I od uvek sam kutivio ove ljude ovdje, tako da idemo i dalje. Oni su u onom običnom Mountain Blade-u ljubičasti. Sad ćemo da vidimo šta su ovdje. Dobro, jedan gledam peder tamo. Učio se brani. Pazi ga što trči, pazi ga što trči. A, ovo je naš bre. Da, dobro sam ja, dečko. Sad imamo što ti imaš tamo, tebi ništa ne može se uzme. Ovako. Dobra, ajde, idem da nađem collect a few men, a ne, five men. Dobro. Ajde da kolektujemo pet čoveka, ali da od vas begam. Inače bi ih napao, ali pošto su ono konjanici, to je strelci na konjima, to će da bude malo teže. Ček, gdje im? O, looters. Dobro, vas mogu, vi niste toliko strašni. A vi neće nije, dođite. Renown 1. A ovako imam Renown na 15. To je dobro. Nije loš. Nije, jedin mi nije zanimljivo to što, ono, ne znam, da počnem kao onaj sa banerom i sve, nekako mi je to neprirodno, samo jednom, eto, privilegija da imam baner. Baner treba da se zasluži. Mislim, ajde, u onom Mountain Blade obično manje više ovdje imamo se, treba to da se zasluži. Ipak je to ovdje malo drugačija priča, ovdje možete imati i vaše kraljevstvo i sve. Tako da ono. To je to. Dobro. Prva borba uspješno pobjeđena. A šta, ne mogu da ih uhvatim, šta ne gora stara... Jao, da, ovdje se plaća kad se nadograđuje vojska. Jao, života, ja sam se to totalno zaboravio. E, dobro, mogu bi da mu uzem ovo. Tako. Jednu kapu, na primjer, da mu stavim.
I ovo sve ostalo su sranje, ali da? Pa da. Ništa, ide ovako. Tako. Ništa, ja moram njem da nađem još. E, idemo ovdje. Trebam da nađem još dva čoveka, ja mislim. Ste bandici. Znači da begaju od mene ili šta? Ne razumem. Volonteri, petoro ih ima, odlično. Odlično. Hajdemo da pređemo tu misiju. Da. Ali prvo... Čekaj. A pa se bih mogao i da se priključim turniru, što da ne. Ne bi to bilo loše. Čekaj, što sam ja to prodao? A, 25? A, ja sam 26. Onda, dobro. Kad vidim ovako, znači, a ne znam da ne mogu da ga kupim. Znači ništa gore. I naravno ništa drugo. O, ima ovo, ali ja to ne mogu da kupim opet. Ili možda ipak mogu. Rusty two hand sabre, ali to mi nije. I opet ne bi imao da isplatim i ovo da prodam. E, živote, pokvareni džojstiku. Pa šta da mu radim sad, šta da prodam? A znam šta ću prodam. Prodam ovo, vratim i to. Tako, idemo na goods. Za 37 valjda ima se kupi neko parče, nekog hleba, nešto ima valjda. Ima, kurac ima. Ništa, ovi iz partije će budu malo gladni dok ne pređemo ovaj quest. Taj? Bar da osvojim turnir gdje imam s čim da kupim hranu za vojsku. Ako ništa drugo.
evo nas ljudi, osvojio sam turnir i sada mogu da idem ovde kao na ovu žurku, na ovo, šta znam šta je, jao. Nemam pojma. Tako da ono, ček da uzem prisoner management. Tako. I idemo na crossbows. Da. Evo ovako, mene ništa od ovih ovde ljudi ne interesuje, sem ovog čike ovde. I ja sam došao ovde malo da vidim. Da. I to je to. Da mu se javim i to je to. Ovi mi niko od ovih me pajsara ne interesuje. Tako da ono. Trebalo bi da ja sad ovde mogu da nađem jedan quest. Learn where the hostages are held. The find and defeat group of Vanistland near Tulga. Dobro. Da mi piše negdje gdje je možda. Aha. Ju, stani. Aaaa, fuck, eno su. Stojite tu bre. Zaboravio sam da kupim nešto za jelo, osvojio sam turnir. Evo ga. Ovako. Odlično. Samo da vidim, imam neke slabe rukavice. Mogu te 3 body, odlično. To mi je ekstra. 3 body armor. E, vi ste pali. Ništa ljudi, za sad ne mogu kažem da napredujemo dobro. Ne napredujemo dobro, ali što da se radi, takav je početak, samo dok odradimo ove prve misijice. Pa... Odradimo ove prve misije, što je dobar ovaj mač. Pa... Mogu da počnem malo da idem da bijem ove bandite, malo da im pokažem ko je glavni ovde sad. A vidite o čemu pričam kad kažem da je izvrnuta neka fizika, neka glupost kako udaraju. Znači, evo gle, isto se nekako uvije sve nešto, ne znam ni ja, čak napravi špageto od njega, neku testeninu, nešto. Gle, ej. Ne znam, meni to sve nešto čudno. Dobro, ubili ga. Meni je to strašno čudno. Dobro, 4, ništa posebno. I prešli smo quest. A ne, to je ovamo sad ti... Aha, evo ga. Ništa, idemo tamo gore. Oh, da, inače, rekao sam da ću da nadograđujem jačinu i harizmu. Znači, jačina i harizma će da mi bude onako glavne stvari koje ću da nadograđujem. Vidim da su ovi zaleteli, baš žele da ih pobijem sve. A imam osjećaj da su svi na konjima i da će da nas useru od života. Koliko imamo? 36 renown. Dobro, ja lepo napredujem što se tiče renown, jer s obzirom da počinje, da nisam počeo sa ovim sa banerom, ovih 36 renowna koje imam su odlični. Samo što će ovo da bude teška borba da se dobije, strašno. Meni je ova fizika sranje. Konj je sranje. Ovi su svi konjanici. Još ovaj majmun baca koplja. Stvarno je sve lepše od lepše. Dobro, jedan je pao. To je bar nešto pozitivno. I ovdje mi se sviđa za razliku od ovog običnog Mountain Blade, ovdje na Warbandu bar imam da mi pokaže koliko mi konjić ima healtha. Ono tamo na onom Mountain Blade-u bio mi konja, molim Boga, znači posle svake bitke da neće da ne iđe jedna budala koja će da mu udri jednom ono konja i da ga ubije. I šta po sranju, se slikam s mojim konjem, onako mrtvim. Joj, brate mili.
A ja prodao onaj crossbow, sad mogu da se gađam sa njim ovde. Dobre. Ništa, s ovim pajserima jedina taktika ako ne možete da ih ubijete, da prođete pa da ih oborite sa konja. Jer kad ih oborite sa konja pa su niko ništa. Dobro, pa ili ih ima još? Još i pitam. Još i pitam, ubili smo ih samo šestoro. Sedmo. Dobro. E, mi to stiglo pojačanje ili ja to nešto tripujem? Ma ne tripujem, stiglo im pojačanje. Ajde, ti si pao. I ti isto. Ajde. Pazi, ubio sam i konje njega. Evo ako, dobro, idemo ovaj put na leadership, sljedeće idemo na snagu dok ne dobijem power strike. A nadograđujemo drawing. Dobro, i to. Ah, gde ste još? Dobro, nije vas još puno ostalo. A i nisam izgubio puno vojnika, koliko sam izgubio? Troje. Mislim troje, izgubio sam jednog, ovi troje su sad već troje, da. Četvora sam izgubio, jedan mrtav, troje ranjeni. Mislim, nije to toliko strašno. Dobro, ovaj je pao. Ovaj je došao da padne. Tako. I još ovaj dečko ovdje i to je to. Uff, što sam ga promašio. Uff, što sam ga promašio. Sam gledali nešto kasne reakcije. Ja ne znam, ja pritisnem i ono prođe vreme dok on udari. Znači, 100 godina. Al dobro, šta ćeš. Ajde vidimo da smo dobili nešto od njih. Capturao sam ih troje, dobro. Imam dva onih dinara njihovih sranja. Uuu, speed 45. Pa to je isti konj ko što ja imam. Evo, očekivao nešto posebno. Mislim, nešto posebno. Evo je dobro. Ovo je i više nego posebno. Ovo je isto kao što imam. To mi nije loše za nekog kompanjona ako ga budem imao. Da mu dam to, mislim ono. Šta fali? Evo, ako, tap. Gle što ne mogu da nosim više sa sobom. E, to mi je trebalo. Čekaj da izbacim ove gluposti. Znači, to mi je trebalo, tako strašno mi je trebalo to. Šta se ovdje dešava? Banditi protiv bandita. A nije ove protiv Manhuntersa. E, to nije loše. Ajde njih petro da idemo. Nije bitno što ne dobijam renown. Bar ću da idem da malo... Da izratujem. Opet ima turnir. Ništa ljudi, evo, u ovoj epizodi, ne znam, mogu samo da kažem, ovo će da bude samo turnir epizoda. Tako ću i da je nazovem. To znači se turnir epizoda. I bit će najgluplje ime u cijelom serijalu. Da li mogu da nađem ovdje nekog kompanjona? E, ti mi trebaš protiv njega. Imam šta da prodam.
Tako je. Sam više zaradio. Ništa ljudi, vidimo se posle turnira. Ja mi ljudi, napokon se završio turnir, znači ja ne znam, ovo je strašno. Koliko može turnir, znači da vam oduzme vremena, ništa ne može da vam oduzme toliko vremena. Čekaj da vidim sad, imam 3000. Da, ali ovdje za 3000 nema ništa. Tako da idem dalje.
idem tamo da uništim to, pa ću da idem ovamo u Ičamur ili Ikamur. Gde znam kako se čita. Svakako idem tamo da vidim šta ima od oružja. Ja. Ajde, više da se završi ova agonija sa ovim banditima i sa ovim turnirima. Znači, uđem u gradu dva puta bude turnir, pa majko mu. A da, a inače, zbog ove misije su vam dali crossbow, zato što ova misija vas tera da se smarate, idete tu po brdima i bijete bandite u njihovim skloništima, onako crossbow lepo uzmete, stanete na jedno mesto, zabodete se i samo udri. A šta je, ja ću malo se istrčim, ne fali mi ništa. Jok ću sad ovaj, vidi ga, vidi ga. Sad će on da bude opasan, se zaleti na mene ovako u šorčiću. Cepim ga jednom i bijem ga. A pozvao si drugare, pičko, a? Ovaj jedini od njih se obukuje. I ostalo ih još troje. Idemo da ubijemo tih troje i da završim više, da mu oslobodim tog njegovog brata ili šta je već. I da idem kući. Što me gađaju s kamenjem? Ko deca ne? Ste mogli od drveta da napravite mačeve, bar se bijemo, ovo imate sekirčiće? A to vam je nešto long range nešto, a? Pa ste opasni, nema zezanja. A šta je bravo, ja improvujem svaki put za two hand sword kad god udarim nekog, šta? Evo sad ako ja stignem da gubim, opet ću improvujem. Šta? A sad neću, zamisli. Jel to gotovo više? Odakle se stvarate bre, odakle se stvarate? A ti si brat od ovog. Kakav sam macan vidio. Ej, jebi ga, sad sam isključio. Šta da radim sad? Ništa, ću pokupim sve, opet imam da poprodajem. Možda zaradimo neke pare. E, tako. Jesi ti s nama sad? Gde si sa nama? Čekaj, prebacim gore. E, tako je, zamisli, u ovom gradu nema turnira. Strašno, ne znam kako je to moguće. Ja sam propustio neki turnir. Šta ovde ima? Ne. Ne. Ovdje baš neki nema neki izbor bre oružja, šta je bro? E, evo ga kompanjon. Sad vidim koga ću uzem, da li da uzem Rolfa? Šta ti imaš Rolfiću, tu imaš neki mač, a? Ili da uzem u Katrin? Ne znam. Ne. Uzet ću Rolfija. Mislim da je Rolfi bolji. I da vidim vas. Hoću uzmem i vas, šta vam fali. E sad ovako. Tu, Rolfić, ti ideš gore, stavamo nešto popričam. Evo ti ovo. Evo ti ovo. Dobro, to imaš. I evo ti ovo. Tako je, Rolfe, popričali smo ti i ja mnogo dobro. Evo, ako ti imaš Surgery i Tactics, dobro. Ajde onda ovako, čekaj sekundu. Samo da prodam još to. Uff, tu je dobar konj, čovječe, 50 speed ima. Evo, ako se treba se vratim ovde i da završim quest. I dobijemo i reward. Sad ćemo vidimo šta je reward. Ajoj.
može malo da jedem Eurocrem bloktić. Opet turnir, pa jeste ljudi u kurac, šta je ovo, znači evo, sad ću snim treći turnir, znači, epizoda će se zvati tri turnira i banditi. Znači, kunem vam se, epizoda se zove tri turnira i banditi, to je to. Dobro, super. Jesi se iskijenjao, jesi. Drago mi je. Zato što potegao mač na mene. Gledaj što se dere, gledaj što se dere, zaletela se rukom na čoveka i dere se kao da će da ga ubije, ako te ubio kad si klupa. Mi se ne drnjošeš tu zadavu. Čekaj, meni neko će kaže da je sad ovaj lik ovde, on je konjanik, neko ubili kamenom. Buras, koliko si ti health-a imao onda ako tom kamenu bio? Što ne mogu da mu kradem? Ovaj... Neki med ili neki kupus? Ne. Dobro, jesmo mi završili tu, jesmo. Drago mi je, sam ja dobio neke pare, nisam, i to mi je isto drago. Ima ovdje neki brz konj? A ne, evo. Ništa, evo, idemo opet na turniri ljudi, pa se vidimo kad budem završio.
dobro ljudi, pobedio sam i na ovom turniru, tako da eto, uzeli smo još 1000 i nešto parica, nažalost ovde kad god pobedite na turniru, dobijete se manje i manje para koliko ja vidim, ali mogu da vidim da da pokupimo ovde neke questove od ovih majmuna, tako da ostane za sljedeću epizodu. Dobro. Čekaj, možda hoće da me primi kod njega. Pa dobro, ne vezi. Yeah! Tako je. Još sam i postao i vazal. Yeah! Super, nakupio sam se questova ovde. Uf, ovaj će da bude težak. A šta da se radi? Čedim tebe, gdje se ti tu zavuko? Dobro, i ja mislim da bi ja trebao sad kao nešto... da izaberem baner ili šta? Da, ja sam vazal, ali nemam baner. Šta ćeš? Takav je život nas koji nemamo baner. Show on map. Ništa, idemo tu. Završili smo za sad prvi quest. Ovaj majmun me prati, to mi se ne sviđa ni malo. Ništa. Ovdje ću da stanem. Za sad je to to, što se tiče bar ove epizode, prve. Tako da ono, eto ljudi. Postali smo vazal ljubičastih. To sam rekao da ću postaviti na onom običnom Mountain Blade-u gdje postade ovdje, šta ima veze. Postao sam vazal ljubičastih
Uzeo sam neke questove ovde, neki su laki, neki su teški. Mislim, ovaj bi trebalo relativno da bude lak. Ovaj će da bude najlakši možda i ovaj od, u stvari ovaj je najlakši da se pokupe ove takse od ovog sela i to je to. E, a da dovedemo pet ovaj Sweden Knightsa kao zatvorenike, to će da bude malo teže. Jer trebate da nađete ovde, kao što vidim, ima samo jedan i to ako Bog da da on padne u zarobljeništvo, tako da teška posla, treba da se pobije dosta ovih narančastih da bi se prešao taj quest, ali sva sreća za taj quest imam 89 dana. Tako da eto, uspeću valjda za 89 dana, bit će to teške borbe protiv narančastih, ali šta ćeš, mora da se ratuje. Niste ljudi, to je to, hvala svima što ste gledali, ako vam se sviđa Mount & Blade Warband i želite da nastavim da snimam ovo, bacite like i komentar, ako se već niste pretplatili na moj kanal, pretplatite se, i to je to ljudi, hvala vam i čao!